koje vrste destrukcije. Nije inkriminacija obavezan i jedini vid destrukcije vezan za sekte, odnosno sektno delovanje. Znači, neko ko dođe u sektu dolazi iz određenih potreba. Sekte se i pojavljuju danas, za razliku od pre 20 godina, kad su se rivalizirale sa tradicionalnim verskim zajednicama, danas one dolaze da nam pomognu. Oni su pratioci naših potreba, navodno pratioci. Oni su posebno vezuju za one koji su usamljeni, oni koji su bolesni, oni koji žele promenu u životu, oni koji žele da izađu iz anonimnosti, oni koji žele spektakl, pogotovo mladi, i za usamljene. A usamljeni danas mogu da budu i mladi, i ljudi u srednjim godinama, i stara lica. Dakle, nude se kao prilika za druženje. Oni danas se ne rivaliziraju sa tradicionalnim religijama, odnosno konfesijama, nego nam jednostavno pomažu u veri naših predaka. I tu je ta opasnost, jer neuk svet vidi svog učitelja, svog gurua, vidi u ambijentu gde su, ne znam, relikvije, pravoslavne ikone, putiri, vidi tog čoveka ili biva pozvan da ide u crkvu, da ode na manastirsku turu i slično. Znači, oni jednostavno koristeći relikvije, koristeći tu praksu pravoslavlja, inkorporiraju svoje učenja i na taj način veoma uspešno, nažalost, veoma uspešno zavode hiljade i hiljade ljudi. I koliko im dobro ide, govori i sama činjenica da ih je sve više, da je te ponude sve više, to govorim prateći ponudu na internetu.